poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program, dobrodošli u petak. Ja sam Ana Babić. Dobro jutro, Ana, kako je petak? Tu sam i ja, dobro jutro od mene. Tako je, Slavko sa nama. Nadam se da ste lepo raspoloženi, jer nekada je tako malo potrebno da baš tako počnemo dan, recimo, kao danas, jel da, Slavko? Da, na primjer, što da ne. Lepo i sunčano jutro, valjda, iznad magle, jel? Iznad ove magle, negde je sasvim sigurno lepo. Da, sinoć je u većem delu zemlje bilo prijatno, čak su ponovo radile i bašte i kafiće restorana. A sada vas Slavko vodi. Da, da, jedno, pripremite se na romantiku, dakle, slika jeseni na samom početku. Vodimo vas ovog puta u Kikindu i to u ulicu generala Drapšina. Da, to je jedna od 50 najlepših ulica i to u svetu. Jel? Da. Da, da. Tako je i kako to znamo, tako što je to objavljeno na prestižnom sajtu Arhitektura i dizajn sa više od 12 miliona pregleda, ako je tu uopšte bitno dnevno. Ovo je njena jesenja slika, njeni stanovnici koji živaju u jednoj od 50 najlepših ulica. Tako je, polako sviće, budi se dan, budimo se i mi. Na početku detaljnija prognoza za ovaj petak i naravno za predstojeći vikend. Sandra Davidović-Stančević na početku sa nama. Sandra, dobro jutro. Dobro jutro, Ana, tebi i svim gledaocima. Posle maglovitog jutra uživat ćemo u sunčanom i prijatno toplom danu. Jutros je u većini krajeva bilo vedro, u Vojvodini i po kotlinama južne Srbije ima magle, temperatura je od minus 3 do plus 4 stepena. U većini nižih krajeva temperature je ispod nule. Na planinama je 0 stepeni, najtoplije u Beogradu, a to se zove temperaturna inverzija, kad je na planinama toplije nego u gradovima. Tokom dana, kao što smo rekli, uživat ćemo u sunčanom vremenu, temperatura od 10 do 18 stepeni. U Beogradu će u nižim delovima grada biti ujutru magle koje će se zadržati tokom pre podneva, ali će i tamo tokom dana biti sunčano i prijatno toplo za ovo doba godine s temperaturom do 12 stepeni. I narednih dana, kažu meteorolozi, bit će lepo vreme, temperatura malo iznad prosečnih vrednosti, tamo gde bude dužih zadržavanja magle, temperatura će biti ispod prosečnih vrednosti, ali kao što vidite za Beograd, u nedelju se očekuje 17, u ponedeljak 18 stepeni. Ova jesen nas je definitivno darivala lepim vremenom. Naravno, bit će sunca, a kiše, kažu prognostičari, i narednih 5 dana neće biti. Ana, Slavko? Nema padavina narednih 5 dana, to je dobra vest. A dok se ti to govorila, Sandra, nas dvoje smo gledali one temperature, u proseku smo na nuli. Dakle, Srbija je na nuli u proseku, temperaturno, pretpostavljam da bi mnogi gledalci odmah potpisali da budu na svim pozicijama na nuli, no bit će i toga. I sad se postavlja jedno pitanje, jer ipak je hladno. Kako se zagrejati? Da li se negde može kupiti pečeni kesten ili je jedini spas, recimo, topla kapa, šal ili rukavice, da vidimo šta kaže Sanja Belović. Ne mora da kaže uopšte, tu je sve. Vidimo, vidimo, da. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro, vidite klasičan prepoznatljiv pišek sa kestenjem. Nadam se da možete da vidite ove divne plodove i nekako nas kesten i stalno asocira na zimu ili jesen. Sad nema vruće kestena, kao što i ne može da se popije ni kafa rano ujutru u gradu, sem u nekim hotelima, o tome smo i pričali pre neki dan, ali ko se snađe može i sam da ispeče, samo nikako da ne prođete kao ja, morate da zarežete kesten, da stavite iksić pa u rernu, inače prava je eksplozija, kao da ste stavili petarde ako ne zarežete na početku, jer oni bukvalno eksplodiraju. Ali svakako da se osjeća miris kestena i ovo jutro i on je prebogat vitaminima B1, B6, B12, ako se jede u kolačima, takođe je značajan, ali je značajan i kao čaj ako se kuva, zato što leči plućne bolesti, asmu, bronhitis, tako u svakom slučaju kesten je super za ove zimske i jesenje dane. Moram reći da je nešto toplije nego juče, 4 stepena je u gradu, ali ima dosta magle dok smo dolazili ovde do centra grada, recimo na Pančevačkom mostu je gusta magla, u Batajnici takođe vidljivo samo 50 metara, budite oprezni u saobraćaju ovoga jutra, vozite polako i to je najbolji recept za današnji dan, maksimalni 12 stepeni u gradu. Studio. Hvala Sanja. Hvala Sanja i tebi, onim golubovima koji su na početku uključenja onako divno statirali u kadru. Sanja sve to sredi. Da, tako je, i doneveno. I doručku je kesteni. Sliku ulice. Dobro, videli smo
kako je u Beogradu. Sada idemo nizvodno Dunavom, skroz kuda se stiže do Dunavom, do Smedereva. Tamo je jutros, da vidimo... Ako ga vidimo od magle. Ako ga vidimo od magle. A, vidimo ga, dobro, Dobrica da, Popović. Dobrica, Dobrica Popović. Dobrice, kako se ovako rano greju u tvom gradu? Da li su Smederevci već počeli da rade? Dobro jutro. Pa nekoliko prethodnih jutara Smederevski kraj bio je obavijen gustom maglom, čemu je sigurno i blizina reke Dunav dosta doprinila. Pored guste magle i temperatura je bila nešto niža nego u ostalim krajima Srbije, a jutros je bez magle i sa temperaturom, rekao bih, oko nule. Grejanje iz 13 kotlarnica funkcioniše dobro, a individualnim potrošačima su na raspolaganju dovoljne količine i drva i uglja na stovarištima. Što se tiče voćara, Smederevo je poznato po voćarima, voćari su zadovoljni ovogodišnjim rodom svih kultura, posebno jabuka koje su 80% slučajeva obrane. Sada se beru oni plodovi koji nisu u klasi i oni će se upotrebiti za prerađivačku industriju. U narednom uključenju govorit ćemo kako Smederevo sprovodi plan regulacije bujičnih potoka koji kod svake velike kiše prave probleme stanovništvu. Evo toliko, Ana. Slavko. Hvala, Dobrice. Eto, videli smo i sliku Smedereva ovog jutra. Plašili smo se magle, ali Smederevci, videli ste, slobodno možete napolje, vidjet ćete gde voziti ili gde, kuda hodati. Ostanite sa nama do 9 sati, gledat ćete. Kad je vreme hladno i maglovito, kako sprečiti upalu sinusa? Koliko je gladne dece u Srbiji? Kako izgledaju slike svetski priznatog umetnika Gotfrida Helmvajna? Saznaćete i sve detalje o festivalu Bunt. Oni su podigli publiku na noge, izmamili osmehe neumoljivom žiriju, a gledalce pre malih ekrana potpuno očarali. Da, i baš zato, uopšte ne slučajno, oni su naš izbor za ovo jutro, a vi u nedelju od 21 pratite najhrabrije i najtalentovanije takmičare muzičko-scenskog spektakla Ja mogu sve. Na našem prvom programu. Tako je. Thank you.